koju je osvojio u decembru mesecu. Vasiljević, gol. Udarac Somara. Vasiljević imao tu loptu na rukama, ali... Hvalili smo Vasiljevića koje je prethodne situacije ovde. Mora je bolje. Mora je bolje, definitivno. Mali. Evo prilike ponovo za Dinamo. Gonsalves, 1-2. A u kojoj je mogao očekivati da se pita za sve na terenu. Mali je ovde centrirao. Nije dobro stajala odbrana. Definitivno Dragović je zakačio loptu taman toliko da ona stigne do Gonsalvesa na ivici peterca.